mogu da pričam o srednjoj i stručnoj školi. Ja bih rekla da su sve škole jako aktivne što se tiče i bile, što se tiče promocije škole. Škole uvode nove profile, prate trendove, tako da tu ne bih sad našla neku zamerku, bog zna koliko veliku. A kakvo je interesovanje učenika? Da li radite neku vrstu ankete? Da li dođete do interesovanja učenika pa onda na osnovu toga pravite planove upisa ili do interesovanja roditelja? Da li imate tu povratnu informaciju pre nego što bilo šta preduzmete pred novu školsku godinu? Naša škola je radila ankete zato što smo mi uveli novi obrazovni profil, pa smo mi još krajem prošle godine, odnosno decembra meseca, radili ankete i zainteresovanost roditelja, zatim prilikom obilaska i promocije smerova kod učenika osmog razreda, i tu smo radili ankete, ali mislim od određene ankete do onog trenutka kada popunjavaju listu želja, tu prođe i par meseci, tako da u nekim slučajevima se pokazalo njihovo interesovanje manje više identično onim što mi sada imamo na upisu i prilikom raspodele, ali dobro, to se menja, da kažem. Sve u svemu, generalni utisak je zadovoljni ste s obzirom na sve moguće okolnosti, je li tako? Pa dobro, uslovno rečeno, ne možemo mnogo da se žalimo. Da. I na kraju moram da vas pitam, da li je možda rano govoriti o tehnološkim viškovima? Hoće li tu biti, da kažem, kadrovskih problema ili ćete ovu godinu ipak uklopiti kako je bila i prethodna? Pa još je rano, tek je početak jula da se priča o tehnološkim viškovima. Tek posle 15. 20. avgusta pričat ćemo o tehnološkim viškovima, o tome analizirat ćemo šta nam je potrebno od nastavnika i da li uopšte ima viškova.